Ali bili su neki nepoznati ljudi koji htjeli da preuzmu njegovo tijelo nezvanično. I nažalost takvih slučajeva se dešavalo Pa više. kako su se odbranile kolege tvoje? Tehničari samo obično imali neki izgovor da ključ je kod policije od hladnjače. Ako ne vjerujete, možete vi da uđete i da provjerite i niko nije htio da provjerava zato što ipak za većinu ljudi to je nešto grozno. Ceo vikend dežurala njegova garda i dežurali su specijalci srpske Policije, da, da. policije. Pošto neko pustio takvu informaciju da hoće specijalci iz Hrvatske da ukradu njegovo telo i oni su blokirali ulaz na sudsku medicinu da niko ne uđe, niko ne izađe. Nismo naučili ništa, taj test nismo prošli. Nažalost, sa našom disciplinom mi nećemo preživjeti u slučaju biološkog rata. To je žalosno. Balzamacija u Srbiji je pretjerano skupo. Skupo znači. Ja znam u Podgorici još skuplje. U Beogradu naplaćuju oko 1000 evra. Da bi Za... se balzamovalo telo Da. u Beogradu, to košta 1000 Da, evra. To za porodica. jedan tretman, da. Prosječna cena u Evropi 300 evra. Dobrodošli na kanal Fighter. Naš novi gost je žena veliki fajter Anastasija Cvjetić. Zdravo, Anastasija. Dobro večer. Anastasija ima vrlo specifično zanimanje. I to je samo jedan od razloga zašto smo je pozvali da gostuje na kanalu Fighter. Naime, Anastasija je tanatopraktičar i balzamator. Ako sad to tanatopraktičar da prevedemo na naš jezik, na najjednostavnije je, to je stručnjak koji ulepšava pokojnika. Da ne ode na onaj svet kako nije zaslužio. To se uklapa u radnu priču ove emisije, da svaka smrt treba da se poštuje, a ne da to bude kao neko bacanje otpada. Najgrublje rečeno, pogrebna kultura i lice kulture jednog naroda. Slažeš se, tako smo Tako je. u pripremi emisije se i dogovorili. Samo ću još par stvari reći prema što Anastasiji dam više da priča, ne samo ja. Anastasija je, nam dolazi, ona je Ruskinja, devojačko prezime Dijakova. Dolazi iz grada, u 2012. je došla u Srbiju, dolazi iz Černobilska. Čelebinsk. Čeljebinsk. Čeljebinski je i glavno mesto Čeljebinske oblasti, je li tako? Da, To je da. milionski grad. Da. Na istočnim obroncima Urala, zovu ga i Kapija Sibira. I pre toga, inače, Anastasija je radila kod nas na Institutu za sudsku medicinu Medicinskog fakulteta, a tu svoju struku tanatopraktike završila je u Moskvi kod profesora Mihajla Arifijeva. Evo, ja sam toliko, a ovo su bile osnovne stvari. Anastasija, kako je to počelo? U pripremi ove emisije pre nekoliko dana počeli smo sa tom pričom da ti u stvari, kad si videla kad su ti preminuli baba i deda, da si Da. videla neki nesklad i kako je to počelo kod tebe? Kada je preminula baba, to je bilo 98. godine. Baba je bila mnogo bolesna i zadnjih par godina bila u krevetu, znači bila je nepokretna. I iskreno kažem, kad sam vidjela nju u sanduku, ona je bila dama. Znači, toliko je bilo to lepo i pristojno, ja nisam mogla da prepoznajem nju sa obzirom u kakvom stanju ja sam vidjela nju pre. Znači, slučaj sa dedom bio skroz nešto kontra. Deda preminuo 2 godine kasnije poslije babe, 2020. I deda mi je bio veteran Drugog svjetskog rata. Znači, šta se tiče sahrane, to je bilo nešto
kako da kažem, svirao vojni orkestar prvo, a drugo pucali su iz automatskih pušaka, znači bili su ljudi iz vojske. Međutim, deda bio toliko nesređen, znači to nije bilo nešto za otvoren sanduk. Ako je jeste bio otvoren, zato što u Rusiji je takva tradicija sanduk da bude otvoren. I ja sam bila šokirana sa tim i videći tu razliku, ja sam shvatila da može da se izvede, da to bude lepo i to baš počelo da me zanima. Ja sam mislila da ja bih mogla to da radim. A obdukcija je, sad si to spomenula, obdukcija je, da znaju i naši gledalci, u Rusiji obavezna i besplatna, je li tako? Jeste. Ja sam počela da učim prvo, znači da dobijem neke vištine. Išla sam nekih pola godine na sudsku medicinu u Čeljabinsku. Radila sam za ništa, bukvalno, samo nešto da naučim. I pošto tamo to sve, kako da kažem, nema deljenja da radi, na primjer, pogrebno ovo, a sudska ili patologija radi ovo, znači to radi isto lice. Ako ti radiš pripremu pokojnika, onda ti moraš da znaš da radiš obdukciju. S tim sam naučila da radim i obdukciju. Kad sam došla u Moskvu, već sam bila spremna za taj posao. I da, znači u Rusiji svaka obdukcija je obavezna. Ima nekih izuzetnih slučajeva kad može da prođe pokojnik bez obdukcije, ali kad je to sasvim očigledna smrt i, na primjer, neko muslimanske veroispovesti, onda može. Inače, šta se tiče kliničkih obdukcija koje se gledaju u Srbiji kao nešto neobavezno, lekar mora da zna od čega on leče, a na koji način on leče. Znači, to je nauka koja traje doživotno lekaru. Znači, svaki lekar koji leče u pacijenta, on mora da bude prisutan na obdukciji u slučaju njegove smrti. Ovdje, nažalost, neka drugačija situacija. Ja znam, posebno u nekim malim gradićima, ljudi maksimalno izbjegavaju da se rade obdukcije. I mi ne znamo koliko je bilo dopušteno nekih lekarskih grešaka. Da, da, da. A jednostavno to onda nije u tradiciji, kao ili bi tako skrnavili leš, što ljudi se plaše da urade obdukciju. Ja znam, na primjer, tehničare na odjeljenjima za patologiju koje mrze da rade obdukciju. U svakom slučaju, a to nima obaveza. Oni, na primjer, ubeđuju rodbinu i maksimalno hoće da ih uplaše da te odustanu od obdukcije. To sam vidjela nekoliko puta, pošto radila sam i... Zakonski nije obavezno, kao u Rusiji, onda gledaju da... Da prođu, znači, oni čim lakše, u stvari. Sasvim moguće da pokojnik je umro nije od toga od čega su ga lečili, a možda i od terapije umro. Da. Pa, ja sam ispomenuo da si, evo sad ćemo na to da pređemo, ti si jedno vreme radila u Moskvi u psihijatrijskoj bolnici Ganuškin. Ganuškin. I ta, baš sam ispričala u pripremi emisije nekoliko zanimljivih psihijatrijskih slučajeva. Zašto je važno da se vidi šta je? Evo recimo ta devojka iz Perma ili ova baka iz Sankt Peterburga. Šta se, recimo, s njima dešalo i ostalo je misterija, koliko sam shvatio? Da, šta se tiče devojke koja je došla iz grada Perm, koja se nalazi u Preduralju, koja je radila negdje u nekom seoskom gazdinstvu kao sekretarica, do 20 godine bila potpuno normalna. Pa znači, odjednom čula neki glas iz utičnice koji je rekao njoj, znači, ovi roditelji nisu tvoje, a tvoje su u Moskvi, ajde pronađi njih. I devojka, niko ne zna na koji način došla do Moskve, nije imala ni para, ništa kod sebe. I počela da obilaze neke zgrade, da zvoni u stanove i da pita da li su ovdje moji roditelji, neko zvao policiju. I na kraju je bila smještena na psihijatriju i tamo je preminula u isti dan. I da. Tokom obdukcije, znači, nismo našli nikakav uzrok smrti. Znači, to je ostala neka zagonetka od čega. I pored obdukcije, da. Da, da. A koliko je slučajeva kod nas da se ne radi uopšte obdukcija, ko zna šta bi se prošlo. Pa dobro, to je i dalo prostor. Trenutno je, inače, znam da sve pratiš, aktuelno suđenje, recimo, kod nas, takozvanoj grobljanskoj mafiji. Znači, ljudi koji falsifikuju imovinsko stanje, papire preminulih i onda prave umeđu vremenu falš ugovore. Šta si čulo o tome? I njihove stanove
uz pomoć ljudi iz pogrebnih zavoda, iz bolnica? Jeste, to je neko široko polje za neke zloupotrebe. Ja znam, u Rusiji nekad zakonski moglo da prođe, da, na primjer, neka osoba koja dugo bolesna, nepokretna, na primjer, neke onkološke bolesnice koje su u krevetu godinama i postepeno umiru, znači, a neće to da se desi odjednom. Znači, davali su njim lekari iz doma zdravlja, iz ambulanta, potvrdu o smrti. Međutim, kada je bilo otkriveno da ima puno zloupotreba što se tiče toga i bili slučaje kada neki unuk da udavio babu sa jastukom i to niko neće otkriti nikad. Jer nije urođena... Da, znači da. To ide bez obdukcije, znači odmah daju tu potvrdu o smrti, doviđenja. A na kraju krajeva, znači ta praksa bila je zabranjena. I znači sad svaki pokojnik mora da bude premešten u medicinsku ustanovu nakon smrti. Znači kući niko ne ostaje i naravno da. Dom zdravlja ne može da da potvrdu o smrti. Da. Prvo što nastavimo, ti si mi pre neki dan u pripremi mi si ispričala šta se ljudima pada na pamet, prosto neverovatno da bi bili moderni, da je neki, evo nećemo ga pominjati, ruski ministar da. Svoju taštu morao da smanji da bi ušla u modern kovčeg. Taj slučaj, ispričaj, molim te. Bila neka ženska osoba teška preko 200 kg. Ona je preminula na institutu hirurgije Višnjevskog. Pošto je bila tašta nekog ministra, naravno oni su htjeli da to izgleda maksimalno bogato, ta sahrana, i zabrali neke luksuzne uvozne sanduk koji je koštao kao krilo od aviona. I kad sam rekla da nema šanse da ona stane u taj sanduk, rekao, platit ću tebe, samo da maknem nju salu. Da. I morala šta, sam... To je kao liposukcija ovo što? Pa, bukvalno sam odradila abdominoplastiku. I mogli smo poslije da smestimo nju u taj sanduk, ali za mene to je bilo nešto malo čudno. Pa to je iskrenavljenje, da, u stvari. Ali dobro. Da ne idemo tako daleko, čak do Moskve. Pomenula sam jedan primjer, nema veze gde, iz Srbije, gde su hteli da... šta su radili sa čovjekom? To je bio propust vozača. Znači, pošto, ja kažem, taj posao koje bi trebalo da obavlja stručno lice, u Srbiji uglavnom obavljaju vozači kod privatnika. I mrzio vjerovatno vozač da izmeri pokojnika. Na kraju on nije mogao da stane u sanduk. I znači, nekako oni su ga gurnuli, ovako bi iskrivili glavu. Glava njemu, samo da uđe tamo, i kad sam to vidjela, kažem, šta je to, na što to liče? Znači, to šta će da kaže familija pokojnika? I mene je bilo rečeno, to niko neće da gleda. I ja kažem, to oni tebi sad kažu, mi nećemo da gledamo, to nećemo da otvaramo, a na groblju neko će da kaže, ajde, hoćemo da otvorimo. I znači, na kraju, vi ste naletili na neki skandal, na neku frku. Da. Ali niko ne razmišlja ovako unapred. Ne znam iz kojeg razloga. Da. I iz razgovora sa tobom čuo sam još neke zanimljive pitanje. Ti sad pričaj koliko budeš. Negde si prisustovala, negde su ti ispričali ljudi, sad kad su spomenuli ove primere. Ti si mi provukla malo kroz priču, prosto neverovatno, nešto što javnost ne može ni da pretpostavi. Da su kad je ubijen kontroverzni, da tako kažem, Željko Ražnatović Arkan, čula si priču da su čak neke strane službe htjele da otmu njegov leš. Je li to moguće? Da, čula sam to od kolega. Jeste bila takva situacija. Ceo vikend dežurala njegova garda i dežurali su specijalci srpske... Policije? Da, policije. Pošto neko pustio takvu informaciju da hoće specijalci iz Hrvatske da ukradu njegovo telo, i oni su blokirali ulaz na sudsku medicinu da niko ne uđe, niko ne izađe. I, znači, dobro, i njegova garda i policija su čuvali telo, ali to se ne zna, mislim. Neko je u stvari pustio tu informaciju koja možda nije bila realna. Ali... Pa, najvjerovatnije nije bila realna, ali da. Tako je bilo odlučeno. Da, također, slučaj iz 2002. godine. Naime, 26. oktobra
kad je preminuo u pod sumnjivim okolnostima, najblaže rečeno da kažem, ili manje poznatim, naš poznati slikar, mason i šta već, Dragan Malešević Tapi. On je preminuo u prostorijama beogradske policije, navodno stavljao nam u kese na glavu, gušio se i tako dalje. Kad je odneto telo u sudsku medicinu, i ta noć je bila dramatična, neko je hteo da... Šta? Da, te šta si čuo, u to vreme naravno još nisam bila ni na sudskoj medicini u Srbiji, ali bili su neki nepoznati ljudi koji hteli da preuzme njegovo telo nezvanično. I, nažalost, takvih slučajeva se dešavalo više. Pa kako su se odbranile kolege tvoje? Tehničari samo obično imali neki izgovor da ključ je kod policije od hladnjača. Ako ne verujete, možete vi da uđete i da proverite. I niko nije hteo da provjerava, zato što ipak za većinu ljudi to je nešto grozno. Da, da, da. Znači, samo je taj strah u stvari sprečio da se otme telo. Ja, a šta, oni su hteli na svoju obdukciju da rade? Nisi... to niko ne zna. Da, neverovatno. A sad jedna interesantna priča. Još dok si živjela u Čeljubinsku, čula si, znala si ko je Đorđe Marijanović? Da, još sam kad bila mala, možda imala sam nekih 11-12 godina. Sad neću da se setim tačno, a... Često sam gledala neke muzičke emisije na televiziji i bio jedan jugoslovenski pevač koga sam baš zapamtila zato što promenio, ubacio jednu svoju rečenicu u tekst ruske pesme, a to je bila pesma «Hatjat li ruske vojne?» Šta? Kako? «Hatjat li, da li želi Rusi rad?» Aha. Znači, bukvalno se prevode. I on ubacio, znači, još jednu rečenicu. Osim želi Rusi rad i želi Jugoslovene rad. Aha. I zato sam zapamtila njega, ali nisam ni znala kako se zove. Ponekad meni nešto, kako da kažem, u glavi. Da? Da se pojavi, znači, ta pesma, ja uvijek setim na tu rečenicu. Da. Ali baš se zakačilo mi to negdje u pamćenju. Dobro. I kad sam radila ja već u COVID bolnici Batajnica, posle smene došla sam kod prijatelja i on mi kaže, kod vas je preminuo Đorđe Marijanović. Ja kažem, a ko je to? Kaže, kako ti ne znaš, znači bio u Sovjetskom savezu najpopularniji jugoslovenski pevač. I pusti mi video sa YouTube-a i baš tu pesmu. Da. Ja kažem, pa jeste bio Marijanović, ali nisam ja znala da to je baš neki taj. Da, i ja da, kažem, da. To stvarno neka igra sudbine ovako čudno ispala. Da. Da ga slušam malo, a poslije, izvinjam se, da preminulo Đorđe Marijanovića spuštam sa odelenja, da ga priuzme gradska kapela. Da, nevjerovatno. Kako je život to namestio prosto. Da, da. Ali koliko vaš posao na sudskoj medicini može da bude i težak i da ne upotrebi neku drugu reč? Spomenula sam jednom i slučaj porodice koja je ubijena i bačena u septičku jamu sa svim onim stvarima, a vi ste morali posle raditi obdukciju. To je nešto... Da, da. Pošto često pitaju ljudi da li je gadno da si ti radila u truloj sali sa crvima, sa smradom. Ja kažem, bio slučaj koji je mnogo gadniji od bilo koje trule obdukcije, to kad neka familija, septičke jame, bilo ih nekoliko, sad ne mogu da kažem tačno, da, zato što je dobro. Prošlo vreme. Ali to stvarno, znači, bilo je grozno i taj miris neću zaboraviti nikad. Da, da, to je nevjerovatno. Da li postoji neka podela što se verski tiče? Recimo, pravoslavci, Rusi, Belorusi. Rekli si mi baš Rusi, Belorusi, Ukrajinci, Rumuni. Drugačije se ponašaju odnose uopšte prema obdukciji, prema balsamovanju tela, u odnosu na katolike? Ja ne vidim razlike između katolika, a također Rusa, Belorusa. Tamo, šta se tiče pogrebne kulture,
У католичким державам, наприклад, у Французької, там істока у Русі обдукція серед сваком примінулим. Опіт. Да не заборемо, ти си живела і у Французькій, радила си у Паризу, так да. Я сам йшла на пробний рад і у стварі мене су ангажували да радим код них у больниці Раймон Пуанкаре, međutim, збок корони мене су пуклили планови і я сам остала у І Србії. како су ті искусства у односу, рецимо, на Србију, на Русију? У Французькій, що се тиче технологія і опреми, значить, то є много напредовані, ніж Русе, а наравно Србія, значить, Србія була далеко віч і від Русі. А значи нема неке верски гледано? Що се тиче обдукції, люди су навикли на то. Значить, ако треба, онда треба. Углавном, сви, како да кажем, законопослушні. E sad, pređemo malo i na balsamovanje. Tu ima baš neverovatnih primera. Uvek postoji ta priča o Egiptu. Da su oni njihova tela faraona sačuvali. Onda priča iz Južne Amerike, Kine. Doćemo do Kine sa najboljim slučajem. Koje su to, šta je tu specifično? Specifično nije to bila neka klasična balzamacija, nego to bila Misliš na Egipat, da. i Egipat i Južna Amerika, to je bila prirodna mumifikacija, ali oni su dodali još nešto od sebe, na primjer, kao da koristi neke Tečnosti, smole, aha. da fiksiraju tkivo. Znači, na početku bila samo mumifikacija. Znači, poslije oni su počeli da uvodi neka svoja sredstva, kod Egipćina bilo, na primjer, vađenje organa, vađenje mozga, bez otvarane glave. Znači imali specijalnu Kako je to kuku, moguće? imali kuku specijalnu i preko nosa oni su vadili mozak. I znači s tim oni su sprečavali truljenje. Bože. Znači kod drevnih Egipćana, kako da kažem, to stalno, kako da kažem, iz generacije u generaciju napredovalo. Znači oni su dodavali nešto svoje. Imalo neki razvoj. Da. I šokirala si me da je najstariji balzamovani leš od pre Hrista, kineskinja Lady Day. Šta je tu istina? Lady Di jeste Da. bila to 160 godina pre nove ere je preminula. jeste I supruga to jednog telo i dalje postoji. i dalje postoji u muzeju Da, to je kako je to? bila supruga nekog funkcionara, znači oni su vjerovatno mogli da plaćaju tu proceduru i kad su pronašli arheolozi ovu gospođu koja je bila smeštena u neku bistru tečnost žučkastu, kako tvrde kineski naučnici, ta tečnost odmah se isparila. I kao niko nije mogu da provede analizu. Ja mislim to samo bio propust nekog radnika, ne znam, verovatno oni su jednostavno bacili to kao da nešto šta nema vrednosti. Naravno ne bi to arheologu radio. I znači to jeste bilo nešto vrlo vrlo, znači, tehnološke. Nažalost, mi ne možemo da znamo šta je to bilo tačno, pošto je izgubljena ta tečnost, ali telo je još uvijek očuvano. Znači, tkivo za to vreme, mi znamo, na primjer, nekih slučajeva, tako da kažemo, iz kraja 19. veka i iz početka 20. veka, kad tkivo nije uspjelo ovako da se očuva. A sa obzirom da to, znači, preko 2000 godine prošlo je, znači, to je nešto izuzetno. Čak i crijevni paraziti od kojih ta gospođa patila, oni su očuvani isto, znači, u prvobitnom 2000 stanju. godina Da. očuvani, prosto nevjerovatno. Da. A možda, poznavajući Kineze, ne isključuje mogućnost, a ti to bolje znaš, da su oni dobro to saznali, ali nisu hteli da podele sa ostalima. Moguće to je nešto bilo isto Nevjerovatno. na osnovu formaldegida koje mi koristimo Aha, da. za balzamovanje, ali sad ne možemo da kažemo tačno. Ono što naši čitaoci, gledaoci, pardon, 30 godina u pisanom novinarstvu, pa čitaoci,
Ono što najbolje znaju kao primer je telo Vladimira Iljiča Lenjina, revolucionara ruskog, jednog od... Da, šta? U kom je... Ajmo iz početka. Sigurno znaš puno o tome. Svi Da. smo čuli, kad odeš u Moskvu, ja sam bio u Moskvi tog dana, eto, nije radio, nisam iskoristio, to je na crvenim pločama, ali tako, krasne plohi, je telo izloženo i danas postoji telo Vladimira Iljiča Lenjina. Ленина, кад је преминуо Ленин, балзамацу је обавио професор Абрикосов. То је био у то време познати руски један лекар. Он је сад и познат, наравно, ушо у историју. И он је измислио неки рецепт течности, коју је применио за балзамацу Ленина. Наравно, kako da kažem, naravno ljudi hteli da bude telo očuvano i dalje, a pošto nauka medicine nije stojala na jednom mestu, a otišla mnogo napred, znači oko mauzoleja Lenina otvorili ceo institut. Znači, Aha, ko je, kao podrška tome, da. da, ceo naučni institut koji se bave održavanjem njegovog tela i koriste neke najsavremenije tehnologije. Znači, naravno, pre 50 godina to su bile jedne tehnologije, sad su druge, ali to ide samo napred. I zahvaljujući tome možemo da vidimo njegovo telo još uvijek, znači, u očuvanom obliku. I, kako da kažem, zadnjih 30 godina ima dosta populista koje nešto sad tretiraju kao da se vraća Ruska imperija, znači imaju neku monarhističku orijentaciju, pravi od Lenina neko zlo i znači oni stalno pokušavaju da urgiraju da bude telo sahranjeno. Aha, znači sve je jača ta želja da u stvari nameće Da. trenutno politički vrh da se sahrani telo. Politički A kako trend, možemo narod? da kažem. Kako, narod je protiv toga, većinski. Ima ko to podržava, ali, na primjer, ima dosta u Rusiji komunista, marksista, za kojih Lenin to je simbol. To je prvo simbol svetle prošlosti, a drugo to je simbol pravde. Da. Ali, znači, na prvom mjestu nauka. Znači, to ima naučnu vrednost zato što ovo istraživanje što trajalo znači godinama od momenta smrti Lenina. Znači to je unilo dosta nekih novih vještina u tu kako da kažem, u tu struku. Da. Dobro, ali prema tvojim informacijama to se neće desiti. Mislim, ostaće telo... Ja se nadam. Da, ti se nadam. Ja Samo se nadam. ovo sam zaboravio, da se nastavimo kad si spomenula vreme koronavirusa. To je bio stvarno svetski planetarni događaj, svi smo bili zbunjeni, ja bar tako mislim, niko nije znao u stvari protiv čega se borimo. Koja su tvoje iskustva o koroni i da li smo mi nešto naučili? Radila si u COVID bolnici, bila si na mestu događaja. Da, COVID bolnica jeste, znači to, kako da kažem, bila bolnica sa velikim opterećenjem, znači sa manjkom osoblja i nažalost sa velikom količinom smrtnih slučajeva. I to mogli bismo da izbegnemo. I to bi moglo da se reši bukvalno za mjesec dana. Ali nije samo u Srbiji, nego po celom svetu. Kad bismo ispoštovali ove prve mere koje su bili preduzete, kao policijski čas, karantin, izolacija. Međutim, nažalost, svjetski političari od ovih
kako da kažem, dve stvari, oni su izabrali najgoru. Znači, imali su oni varijantu da uvedu neke vrlo nepopularne i žestoke mere ili da se igraju sa opasnom infekcijom. I oni su, nažalost, izabrali drugu. Da se igraju sa opasnom. Da se igraju. Pa sad nam se nameće samo pitanje, u slučaju, se kaže, ne daj Bože, nekog biološkog rata većih razmera, da li smo mi naučili lekcije? Nismo naučili ništa, taj test nismo prošli. Nažalost, sa našom disciplinom mi nećemo preživjeti u slučaju biološkog rata. To je žalostno. Znači, ne misliš da smo naučili nešto, ne? Apsolutno. Ja sam vidjela i ponašanje običnih ljudi. Pa, čak i kad su pričali lekare koje su vrlo daleki od virusologije, od imunologije, i ja sam daleka od toga, ali ima ljudi koji su pametni od mene. I ja sam pratila njih. Nisam ja slušala ginekologa koji je prinosio neke teorije zavjera, nego ja sam slušala virusologa upravo. Da. I koji si zaključak? Koji ti je glavni zaključak? Naše iskustvo posle te svetske epidemije, pandemije? Naše iskustvo. Prvo, mi smo se ubedili još jednom u tome da ljudi prihvataju lakše neke teorije zavere i neke gluposti. Zato što ne moraš da razmišljaš, tebi daju gotovu informaciju. Kao, na primjer, veštačka priroda virusa. A to nije tačno, znači to nije izvodljivo tehničke, bukvalno. I disciplina koja mora da bude na prvom mjestu, ljudi nisu spremni ni psihički da budu disciplinu, ni, kako da kažem, nema niko da ih nauči tome. A prema tvojim informacijama, da li je u Rusiji bila bolja situacija nego u Srbiji? Ne, nažalost nije bila bolja situacija. 2020. godine ja sam bila angažovana da radim u novu COVID bolnicu Golohvastovo u Moskovskoj oblasti. U stvari to je Nova Moskva već. I odustala sam, ali pričala sam sa lekarima, bila COVID bolnica. Inače, 15. gradska bolnica u Moskvi, koja funkcioniše kao obična bolnica, ali tokom pandemije, to je bio COVID-ari. I kad, na primjer, ja sam pokušala da uporedim informaciju koju ja čujem na medijama o količini preminulih i da vidim koliko u stvari preminulo u ovoj bolnici, znači to nešto nerealno. Aha. Znači, ja razumijem da vlasti vjerovatno imali svrhu da ne pravi neku paniku sred naroda. Međutim, kad bi su znali realne cifre, bilo bi drugačije ponašanje. Vjerovatno, ali opet, ko zna. Opet politika je prevladala, je li tako? Da, mi? Da. Da. Dosta je fame, a koliko znam ti dobro to poznaješ, katakombe u Kijevskog manastira. Da. Šta je tu istina? I tamo također ima balzamovanih monaha. Reci ispričajem, šta je u stvari istina? Bila sam u tim katakombama. Dobro. To je Kijevsko-Pečerska lavra, tako se zove taj manastir. Znači sad zadnje vrijeme isto, znači ne može da ga podeli država i crkva na Ukrajini, ali opet dobro, to je politika, nećemo da pričamo o tome. Monasi koji žive u tom manastiru, njih sahranjuju u katakombama koje oni zovu pećine. Zato Kijevo-Pečerska lavra. Aha. Nije to opet balzamacija. To znači isti princip kako se pravi mošti. To prirodna mumifikacija. Ali možemo mi da vidimo, u to vrijeme znači mogli da vidimo. Ja sam bila još za vrijeme Sovjetskog saveza i to je bilo izloženo. Ja mislim i sad neko može to da vidi, ali ne znam situaciju političku šta se tiče tog manastira, da li ograničili taj pristup ili ne.
Ja znam za vreme Sovjetskog saveza te grobnice zaštitili staklom protiv vandalizma. I znači mogu da se vide ove monase, većina od kojih imaju, kako da kažem, san svetca ili kako, kako to pravilno. Ne znam na što misliš. Objavljeni su svetcima koje. Aha. I, na primjer, ima tamo Ilija Murumec. To je bio monah isto Kijevo Pečerske lavre. I, znači, postoje neki heroj ruskog eposa, isto Ilija Murumec. Nije dokazan naučnici da li to isti lik ili nije, ali inače crkva gleda kao da jeste isti. Reci mi, kakva je perspektiva kod nas, recimo na našoj toj sudskoj medicini, pri medicinskom fakultetu? Jel misliš da idemo u dobrom pravcu, jel prate dobre tokove, ti si... Znate kako, kad sam počela da radim na sudskoj medicini, mene angažavao profesor Nikolić. To je jedan vrlo sjajan čovjek koji je mnogo uradio za mene i kojem zahvaljena sam do kraja života. Angažavao mene iz tog razloga da znam da radim balzamacije. Međutim, nije došlo do tog slučaja da bi mogla da odradim tamo na institutu. Vjerovatno nismo imali slučajeva. Balzamacije u Srbiji preterano skupo. Skupo znači. Aha. Ja znam u Podgorici još skuplje. U Beogradu naplaćaju oko 1000 evra. Da bi se balzamovalo telo da. U Beogradu, to košta 1000 evra. Da, za jedan, to porodica. Za jedan tretman. Da, prosječna cena u Evropi 300 evra. Znam, u Rumuniji ponekad straže malo više, ali opet to samo na početku to. Ali kad bi se balzamovalo telo, ono isto ide u sanduk, je li tako? Samo što da. Bi duže opstao u tom da. Obliku. Da, na primjer, u Rusiji, barem u Moskvi, to tačno znam, ako hoće neko da postave telo u crkvu za opelo, to telo mora da bude balzamovano zbog nekih sanitarnih razloga. Dobro, ima logike, da. Da, i da bude potvrda o balzamaciji. Druga stvar, tamo pokojnik se sahrane na treći dan i neko voli da ga ostavi kući, da bude tri dana kući, da prinoći. I naravno, niko ne bi voljelo da taj pokojnik se raspada kući. Da. Zato ta procedura u Rusiji je vrlo popularna. Znači, ja mislim 80% ide sa balzamacijom. Možda i više. Da. To odbiju, na primjer, samo neki ljudi koji su sasvim neplatežni, kad neka socijala, neka socijalna sahrana i tako. Da, da, da. A znači, u samoj Srbiji to nije... U Srbiji ja sam imala samo jedan slučaj kad bila tražena balzamacija. A ponekad angažu pogrebnici da obavim balzamaciju u Srbiji, u Crnogore i jedan čovjek iz Hrvatske sarađuje sa mnom. U Beogradu samo bio jedan slučaj da sam balzamala Srpkinju. To je bila želja njenog sina. Da. I onda je to telo balzamovano završilo u sanduku, tako ili... Da, ne. Da. Da, pa mora, mislim, da bi bilo, da. Da bi bilo sahranjeno. Dobro, sve smo otprilike shvatili, a sad bi nešto što, da napravimo novi preokret u emisiji, ljudi će se tek sad iznenaditi. Anastasija je šampion ruske salate. Pa dobro, reci nam, kod nas je stvarno decenijama bila tradicija, nema praznika ako nema pečenja i ruske salate. Da li vi u Rusiji ste zvali rusku salatom, ruskom salatom? Ispričaj nam uopšte prvo o ruskoj salati, famoznoj. U Rusiji ta salata za vreme mog djetinjstva, ona se zvala zimska salata zimska. Ili prestonička salata. Dobro.
U 80. godine neko je izmislio da prikačni naziv Olivije, zato što to bilo nešto E šta je tu elegantnije. istina? Istina da salata Olivije, koja je bila izmišljena belgijskim kuvarom koji radi u Rusiji, to je poznati bio kuvar za vrijeme carske Rusije. Znači, njegova salata imala neku gomilu nekih komponenta, šta u običnom životu jednostavno ne možeš da ponoviš. Naprimjer, ripići rakova, Da. pa neki divni ptici, još nešto, kavijar. I ruska salata koju mi znamo sad kao rusku salatu, ona ima vrlo jednostavan sastav. Jer možeš da nam kažeš, bez obzira da ne uđemo u tvoje tajne, jer ti si šampion. Čekaj, pobedili si na nekom takmičenju, meni je kolega koji nas je upoznao, novinar, bio u žiriju, naš drug Dario Mirović. Ti si pobedila na zvaničnom takmičenju, gde, u Da, to je, Pančevu da, je u bilo. Pančevu festival ruske salate, Festival ruske salate, da, dobro. koji E možda nam organizuje. otkriješ malo tajnu, kako ti to praviš najbolju ikada? Je li ima tajne ili šta je tajna? Sastojci? Da, tajna sastoji se zato što u Srbiji, znači, ta varijanta ruske salate, ona malo skraćena, tako da kažemo. U Srbiji niko ne stavlja crni luk. Crni luk, Da, crni znači. luk obavezno ide. Znači, ide majonez koji treba da bude kao klasičan provansal majonez. Znači, u Srbiji samo jedan brend proizvodi taj majonez, neću da reklamiram, Da. ali znam koji. Dalje, treba da bude meso. Nije salama, nego meso. Bilo koje, ali meso. A mi volimo šunku da Da, nije šunka, nasrčkamo, nije ali to salama. ne sme. Koje meso je najbolje za rusku salatu? Neko voli sa piletnom, neko voli sa svinjetnom, ali u stvari bilo koje može. Ko kako voli. Dalje, znači, grašak nije smrznuti, nego konzervirani sladak grašak iz konzerve iz limenke. Šta još ima od tajna? Dobro, Jaje. ljubav da se Da. napravi Jaje, znači, posveća. jajem rusku salatu ne možeš da pokvariš, znači čim više, nek ti ono bolje. Šta sa jajima? Ne možeš da pokvariš sa njima rusku salatu. Čim postaješ više, da ne žališ, znači ti ima na bolje ispada. Bolje će ispustiti, pa dobro. Da, dobro, šargarepu stavi u Srbiji sve. Krastavac. Da? Ja sam stavila svež krastavac za tu konkursnu salatu. Dobro. Zato što sa svežim krastavcem, ta salata ima nižni ukus. Ali može i kiselo, opet stvar ukusa, ko kako voli. Dobro, evo, ko je hteo da nauči, Da. da, mogao je začuje. Anastasija, hvala ti puno, svakako ostaješ u Srbiji, baviš se ovim hrabrim zanimanjem. Stvarno si jedinstvena kod nas, zato smo te i pozvali u Fajter. Ja kad sam čuo da je neko tanatopraktičar, ja sam prvo morao da odem na Google, da vidim šta je to. A onda kad sam pročitao, tek sam se zainteresovao. Ostaješ ovde, radiš, ostaješ i šampion ruske salate, ne daš nikom tron. Hvala ti. Hvala vam. Hvala vama. Baš mi je bilo drago da sam došla na vaš Fajter. kanal, u vašu emisiju, Da, može pa tako da kažemo, naravno, da. emisiju Fighter. I to je zanimljivo iskustvo za mene. Da. Hvala i tebi. Razgovor ćemo vjerojatno i nastaviti, jer život je to, bez obzira što se radi o preminulima, ali hiljadu je primjera iz kojih možemo nešto da naučimo. Ovo je bila Anastasija Cvetić, hrabra žena, fajter, i jedan od naših, tako reći, jedinstvenih tanatopraktičara. Hvala, Anastasija, još jednom, a vi ostanite uz vaš kanal Fajter.